Zanima me zašto se u namazima, kao što su podnik Indija, uči u sebi, a u ostalim namazima na glas. Pa odgovor je više nego jednostavan, zato što je tako nas podučio Božji poslanik. Sahabi nikada nisu pitali Božji poslanika, živio su sa njim toliko godina i svaki dan je Allahov poslanik na sabah učio naglasa, na podni i na ikindi učio u sebi i nikada ga niko nije to pitanje upitao, što znači oni su to prihvatili tako. Allahov poslanik nas je podučio, jutrom se uči naglas, podni i ikindi u sebi, akšam i jacija naglas, oni su to tako prihvatili i mi to tako prihvatamo.